Deda mraze, deda mraze, ne skreći sa staze. Deda mraze, skreni malo sa staze, ali nemoj puno da skreneš, dok ti naskine svoju glavu. Čekaj da sam čupala. I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip! Novi klip! Novi klip! Novi klip! Novi klip! Novi klip! Neću vam govoriti o čemu se radi jer ste vidjeli naslov. Jesi ti sredila? A? A? Jesi to kažem, a? Da. A baš si slatka. Hvala. Zajebao sam se. Nešto je mala. Pa možda je glava velika. Je, znači vidjeli ste naslovo o čemu se radi. Danas ćemo nešto malo da kuvamo. Znači je Tina će, a ja ću mi malo pomoći. Nam ja. Ne možeš ti svoju uzme, ja ću tvoju. A ti, ti moju? A ne vidim se ja. E, kupili smo ovdje neke, mi sad pravimo klip za kuvanje. Pa dobro, ja ću odraditi. A ona kiti jelku, pa li ti kuvaš jelku, Bog? Kuvat ćemo kerove. E, kupili smo, dobro, tu sam kupio neke one ukrase i to za jelku, to ćemo sad pokazati kad namestimo, a onda ćemo ići tamo malo da kuvamo nešto. Šta radiš ti? Nič, ti izađe. Pa što? Pa. 3, 4. Kako to sad? A si jaka, Bog. Ej, idemo mi to okiti, taj ča. Param pam pam. Evo je. Malo je malo, ali jebi ga, nemam u sobu gdje da stavim veliku, smetaće mi. A ovo čisto onako, znaš da bude. Tamo je u kuhinji. A vidi ovo. A vidi ovo, a? A? Ugasi svjetlo. Pa hoću samo da vide. Ali to inače ide u struju. Vidi sad. Tako? Tako? Ček da se odaljim. Aha. Aha. Ali je lepo. A sad? Idemo da? Da? Kuvamo! Da? Kuvamo! Da? Kuvamo! Kuvamo, pa šta ćeš onda u ormaru? Pa ćeš da ispadne aparat. O ne, Stefani, ne! O ne! Ja, aj reci mi šta mi danas pravimo. Današnjem meniju nam... Pa glasnije, Bog te. Današnjem meniju pravimo špageti karbonari. Karbonara piše. Pa ti je isto. Nešto sa mesom i sa nekim ovim prelivima i neka tu neke švržž. Uglavnom tu smo kupili meso. Znači meso, pavlaka za kuvanje, špagete, jedna kesica ovog, druga kesica ovog i mlijeka i... A brate, što radiš? Brate, gdje? Pa ako je, što radiš to? Pa zato što sam specijalac. Pa znam. Pa hvala ti. Neki ulje. Nemam. Kako ne još? Maslinovo je. A svinsko je, evo. Pazi, zavrnuta je. Ulje se ne zavrnu. Čiči što je kao od... Se ne zavrnu. Čiče, kao zvrlo ispoje čepa. Stefan, ej, ne voljam s tim uvaditi. Dobro, ajde, ja, happy birthday to you. Ako te nerviram, imaš nešto ispred sebe da gurneš i da te ubije. Dobro, ajde dalje. Ovo radi. Da. Bilo to ono kamar da se približimo. Na koju hoćeš? Dobro.
Dobro, ajde. Nema to da se snima. Ovo će biti glavni deo. Tina krenula da kuva i ugasio joj se šporet. Stefane, neće se upaviti! Hoćeš da isečeš, nemoj to voliti. Evo, već sam, svidjela da sam već krenuo da isečem. Nemoj se bojati. Drugi put će se... Dobro, drugi, menjamo naslov. Tina ne zna da kuva, ne zna da u zagradi, ne zna da upali šporet. Foto video. Ajde dalje. Vidiš što ima majicu, a? Vidite majicu. Ovo... Nije stomak, nego majica je takva. Peglana preko lavora. Ovaj... Vidite, što ima majicu. Steks GTV. Za poparano, za doktora Kaslo. A ja? Ajde. Jel to gori? Joj, vidi, uhvatilo Bog te, ko vatra. Prvi korak u Bosti Viljuškom. Da ti ne ispadne kao što mi se čini da će se desiti. Pazi da ne staneš na harmoniku, Bog te. E, pošto ja vidim da do ovog hita neće biti to da ja tamo jesam. I viš kako je tanko, vidiš? Nek se to malo zapeče, posoli malo ako hoće. Vidite malo kako ja nešto radim. U stvari ću ovdje ja sve izgleda i da radim. Da li zatim? Da. To je zato. To se tako malo usoli. Ja vidim da ti na nama to ide. Već smo na dobrom putu. Skoro pa gotovo. E, sad treba iseći mjesto, ovo što je gotovo. Je vruće. Otprilike tako. Znači ovo smo završili i sad skali na kockice. Sad idemo dalje. A ti baš možda snimaš što je to? Pa ne. Pa evo. Pa hoću. Moram ti, no. Viš da si lijepa. Možda ma. Šalim se, jesi. Ovo, jel miriše? Fuj, daj. Ne miriše, smrdi. To će li lijepo biti? Na čarape neke. Možda i jesu unutra čarape, ajde ti sve se. A će to biti lijepo. A drugu? 13 puta ponavljaš. Joj, pa da, ima dve. Jesi ti zaboravna? Jesi postala senilna? Postala sam debil. Debil? Šta si? Kako sam s tobom? Debil si postala. Da, ti pa, paš debil. Pa ja sam isto debil, zato smo zajedno debili. Jeste, bravo. Bravo. Joj, ima tešano. Joj. Da mi se ovo. A imat ćeš i rezance, to ti samo skaso, znači, šta to samo dvoje. Da prelim ili ne? Da. Ovo sve? Da. Au, brate, puno. Ko ono? Kao na supice iz kesice. Neko ono pešu. Ne, brate, to ti je to. Aj, šta je to? Boga mi, kako otvoreno? Pa ne znam. Mi ti gurno to u nas. Da. Kakav ste lik. Pa to kada je otvoreno ne ščepu, on sam probuši. Liš čuo? Pa viš da ima bolje. Ajoj! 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 Juju, pa će tu biti mjesto. Još i vode treba. Tu neš moći pobaciti meso. Nemoj da snimaš, dok ja to palim, neće mi se bude paliti. Ali treba sad odmah meso ubaciti. Piše da prvo ubaciti, to zajedno izmiješati, pa onda tek kuvati. Dobro, ajde, tako će. A meni Dario rekao ovako. Kako? Pa... Pa zato što da... je logično, znači se treba prvo ovo... Ajde onda, pa nemoj! Ne, zašto da ti kažem. Zato što se ovo kuva dugo, razumeš? A meso je već pečeno, meso će biti prepečeno. Gotovo je, jelci! Gotovo je jelce, a ne jelkica. Što tu miriše? Jel ti nešto lijepo miriše? Ne znam, nešto lijepo. Pa jel misliš da je lijepo? Kada je specijalitet. Jel ti znaš šta praviš, puding? Ne, to je... Kaj pogledajte u kresicu. A tebi to liči na puding? E to pravimo. Špaketi. Prvo da stavimo u ovu vodu. Koliko vode? Da bude potopljeno ovo. Da. Ovo nikad nisam držao u rukama, baš sam to želeo.
Pam pam pam. Mani, mani, mani. E to tako ja napravim. Sad ti pa molje. Znači ova smeša se tu čekamo da provri, ovo smo stavili da se skuva. Tina je živa još uvijek. Meso čeka da se ubaci u ovo i onda to bude preliv i onda se to prelije preko ovog i sve bude do jaja. A što treba tako da krčka ili da mešam i da krčka? Ja krčka pa pa ću mešati. O, gotovi rezanci i ovo je gotovo. Mislim da će biti lepo. Neka para Tina. Ne pare, nego para. A to jede sa kašikom ili sa viduškom? Ima neobičan miris. Ćeš ti to moći jesti? Ja hoću, volim se. Tina Jelkica! Nešto ti brbori. Možda je to moj mozak. I mene, da ti iskreno kaži. Jel da? Da. A vidi ovo sad. Tina, moram brzo da pretrčim. Ne možeš sad. To što ima više, to je sebi sipala, 100%. Ne, manje sam. Ma da, sebi si kao manje. Čekaj. Češ još staviti? Stavit ću ti, još ću staviti mjese. Mislim. To dosta. Ko profesionalno? Malo sam ubrljao. Gotovo, idemo sad jesti pa ćemo vam reći kakva je bila. Će biti lepa? Da. Sigurno? Šta ako ne? Ona će obasiti. Ne svinjama. Evo, gledamo našu Bridgetsa i jedemo. Tina, ti se svinja. I meni isto. Znate kako je lepo? Vidjeli ste kako se pravi, tako da probajte. I imate sve kupiti u prodavnici. Da, imate sve. Gle sad, evo gledajte kako ja idem. Kako duvam. Musar si. Ko pravi Kinezi? Kinezi jedu rezance. Meni je jasno kako Kinezi žive tako dugo kad se pravi u Kini. To je bilo to za ovaj klip. Ako hoćete još da snimamo ove kuhinjice i tako neke zajebancije u kuhinji da pravimo svašta, ostavite obavezno like, komentarišite klip, subajte se na kanal ako niste. A ti motaj, da. Motaj, brate. I kliknite zvonce, ono, znate koje zvonce? Obavezno. Nemojte se prstom, moram s ovim, se malo. Ovaj me to nije. Aj, pokaži, taj. Pa izbliza pokaži. Aj, zdravo!